Nalazimo se u Beogradu, pa počinjemo beogradskom zaručnicom. 3 dana i noći je cvilela, coktala, škripala, zubima razdraženih dražesnih kujica. Sa mansarde beogradske varoši, trajna, tajna zaručnica, troglava, mlada košava. Krišom je krala tompuse skrivena blaga naših otaca, poput nestašnih školaraca. Onda je sve dimove usput puštala da se nose bestraga, beskrajno lenjim Dunavom. In prebrala bom še prevod Marka Skoka Mezopotamskega. Beograjska zaročenka. 3 dni in noči je cvilila, šklepetala, škripala z zobmi razdraženih, dražestnih psičk z mansarde mesta Beograd. Trajna, tajna zaročenka, troglava, mlada košava, skrivoma je kradla debele cigare, skrite zaklade naših očetov, kakor predrzni šolari. Potem je spotoma vse dime pustila, da gredo v 3 krasne, z neskončno leno Donavo. Z nami je Jagoda Nikačevič in imamo poseben video virtualni večer. Namreč preselili smo se kar v Beograd. In hvala ti, ker si nas popeljala na vsa čudovita mesta v Beogradu. Moje zadovoljstvo. In zdaj nas boš malo pustila ali pa popeljala v svet svoje poezije, je tako? Ja. Hvala ti, ker si nam tudi razkrila mesta navdiha oziroma hribček navdiha na Kalemegdanu. Da. Beograd je krasen, jaz sem prvič v njem, ampak če ne bi bilo pesem si, tudi mogoče mene ne bi bilo tukaj pri tebi. Dobro, Beograd je sad popularna destinacija Ja. za turiste, tako da došla bi sigurno i bez mene. Še bolj pomembno pa je, da si ti prišla k nam, se pravi, mi smo se spoznali leta 2017, ko je bilo leta 2017, namreč smo praznovali 10-letnico obstoja pesem Sija. Ja, in ti si takrat prišla v Ljubljano najprej, a ne? Da. Ker na naši Trubarjevi domačiji bližje ravno nimamo nekih nastanitev, pa tudi Ljubljana je še kar blizu in je lepo mesto za ogled. Zanima me, veš, kaj me zanima, kako je bilo takrat, ko si ti prišla in spoznala ljudi, ki pišejo, se pravi, najprej si jih spoznala preko pesmi, tako kot Marko Skok Mezopotamski, tudi prevedel veliko tvojih pesmi, jih brala, se spremljala na portalu in potem se je zgodilo to, da si jih srečala v živo. Postali so ljudje iz krvi in mesa, tako kot si ti rekla, in kakšna so bila občutja takrat? Da. Pa prvo moram da kažem da je to bilo dvostruko slavlje, odnosno godišnjica, obzirom da je portal slavio 10 godina, a ja sam slavila 5. Znači te godine je bilo 5 godina, sad je već 7, da sam na portalu Pesem Si i bilo je sasvim prirodno, sasvim normalno i sasvim okej da se pojavim tamo na vašem velikom slavlju i našem, a onda i mom ličnom, jer je bilo 5 godina u pitanju, tako da naravno zadovoljstvo je bilo veliko, upravo zato što su svi ti autori koje sam upoznala preko virtualno, preko portala, postali ljudi, živi ljudi, znači, nisam ja nešto posebno očekivala, naravno, ali je bilo jako lepo zato što sam sve te ljude zamišljala kroz pesme. Zapravo sam ih identifikovala sa njihovim radovima, sa njihovim pesmama i onda
naravno bio je mali šok da pesme nisu uvek iste kao što je realan život, ali naravno nikakvog razočarenja nije bilo, nego upravo suprotno, zadovoljstva, radosti, jer se i ta energija koja se prenosi virtualno preko portala sada prenosila uživo, išla je uživo. Tako da, pre svega nije bilo nikakvih, da kažem, jezičkih barijera, kao što se nas dve sada jako dobro razumemo. Ti pričaš svoj maternji jezik, ja pričam svojim maternjim jezikom i mi se odlično razumemo upravo zato što se radi o pesnicima, posebnim ljudima i tom energijom koja uvek ide između samih pesnika, između drugih pesnika i radova ostalih autora i tako dalje. Mislim, da sad ne govorimo o nekim opštim stvarima, ali je tada za mene taj susret, to susretanje, to druženje bilo nešto posebno. Se mi zdi, da pesem si že od samega začetka, ko je nastal, si je želel pač, da je to združenje, srečevanje avtorjev poezije, tistih, ki pišejo in ki berejo poezijo, ne glede na to, v katerem jeziku ustvarjajo. Malo smo se bali, kako se bo to dalo narediti, ampak evo, mislim, da se kar dobro razumemo. Sreči imamo veliko ljudi na portalu, ki tudi več jezikov obvladajo, tako da prevajajo, naj si bo iz srbščine, hrvaščine v slovenščino ali obratno, in približajo te pesmi tudi ostalim, ki mogoče niso tako vešči teh jezikov. Ampak se mi zdi, da je to eno bogatstvo, ker tudi te poetike se med seboj potem nekako bogatijo. Krštajo se, prelamajo se, prepliču se jedno na drugo, jer prosto puno pesama sam napisala upravo zahvaljujući tome što su me neki autori ili neke njihove pesme, njihovi radovi podstakli da napravim dalje. Na kraju, šta je dobro, upravo kroz tu priču, kroz tu razmenu pesama, energije, komentara, mi svi na kraju učimo. I nije svrha ovo da to bude samo neka, da kažem, književna, ona jeste da se bavi jednim delom književnosti, portal mislim, da se bavi jednim delom književnosti, poezijom, koja je zaista nešto posebno, što mi se u životu dogodilo, ali svakako ona doprinosi da mi rastemo, razvijamo se, postajemo bogatiji i kroz ta poznanstva, kroz ta susretanja koja su isto jako lepo, tako da svi se obogaćujemo i jezik, kažem, tu zaista ne igra nikakvu posebnu ulogu. Meni se čak čini da mi neki put prevođenje više oduzme nego što mi da. Zapravo uvek se nosim onim početnim osjećajem kad pročitam pesmu na stranom jeziku, onom vibracijom, onim treptajima koje je pesnik uneo u sam rad. Tako da neki put se razočaram kad prevedem, jer prvo idem po tom osjećaju, jeste, čitajući na slovenačkom ili, da kažem, drugim jezicima. Zapravo, tim susretanjem 2017. godine upoznala sam Marka, koji je jako puno moje poezije preveo. I te utiske o susretu sa drugim autorima sam uplela u jednu pesmu koja je posvećena naravno Marku. Mogu je pročitati? Da, prosim, da slišimo. Da, pripremila sam unapred i zove se Autobus koji je voleo bele kuće. Autobus, ki je imel rad bele hiše. Da, posvećena je Marku. I sastoji se iz 3 dela, pa ću sad pojedinačno svaki deo, ali je jedna celina. Polazna stanica. Iza mene ostaju, šire se koncentrični krugovi, vedrine, sa samo jednom tačkom.
kvrgavi plink reči, poenta u sredini. Šibano mrkim pogledima ptice kao da mi kažu: čista je, geometrija zato što kažnjava oblikom. I to ritmično pljeskanje vesala po zelenom kolažu urinutom u oku planina. Sjahtava čistina na kojoj se igra podne svojim brojem. Čevrljanja. Što sam ih više želela zadržati, prvo otvoreno, prići im, zatim strpati i sakriti u malom spremištu dečijeg broja cipelica sa namernom zaboravnošću mesta od kuda su isto i otvorenost s kojom su mi prilazile. Više su se gubile, grgoljivo, kotrljajući se u pokretne slike u sivu traku asfalta, bežeći u sveže podšišanja travnjake oko belih kuća, nepoznatih mesta, neprepoznate reči. Pred gradom. Sa plišanom loptom sunca luduju prigradske bašte. Smeše se. Dalekovodi pište nabrekli krvotokovi u pola glasa, transfuzije kroz meka tkiva i obrise povijenih delova tela. Grada u kružnom brojanju minuta oživljavaju oduzete tišine, iznova bujaju reči. Hvala. Mogoče se tudi prepoznali, pa v svoji poeziji se mi zdi, da zelo tako odprto, pa veliko metaforike, pa veliko simbolov imaš, tako da lahko vsak bralec nekako takoj najde stik z eno od plasti pesmi in potem kar svoje filme ali pa svoje spomine vidi v njih. Da. Krasno. Kdaj pa si začela, oziroma zate bi bilo mogoče še boljš? No, vem, da se spomniš kdaj, za razliko od mogoče nekaterih nas, ki smo to že čisto pozabili. In tudi mogoče zakaj in kako si začela ti pisati poezijo? Pa naravno da je to bilo slučajno, kao što mnoge stvari počinju slučajno, ali upravo sa namerom da neke svoje naredne godine i dane obogatim ili da se, bolje rečeno, pripremim za penziju. Zapravo, to mirovina se kaže, ja. I Da greš pokojnina. u pokoj, da končaš delovno dobo, ja. Znači, relativno kasno, to je bilo u mojim 60. godinama života, tako da kažem, nisam pravi pesnik amater sam i počelo je, kažem, slučajno upravo iz jednog životnog slučaja, odnosno događanja tada. Trenutno mi je tada bio otac jako bolestan i, da kažem, pri kraju svog životnog veka i kao svi starci koji se u tim trenucima više sećaju prošlosti nego razmišljaju o budućnosti, sve što je sasvim prirodno. On je se vratio u dane svog detinjstva pa mi je non stop pričao o nekom svom rođaku koji je jako daleko, ga bi jako voleo da vidi i tako dalje. Ja, da kažem, nisam u tom trenutku obuzeta drugim stvarima jer sam više razmišljala o njemu nego o dalekom rođaku koga nisam poznavala. I onda nisam ja to mnogo ozbiljno uzela tu priču, iako on pokazivao neke novinske članke, iz naših novina, novinske članke i tako. I, nažalost, otac je preminuo, ali i onda u tom trenutku njegove smrti, odnosno posle njegove smrti, sam rekla, pa čekaj, da pronađem ja tog čoveka, da mu ispunim tu želju, barem da ga obavestim da više on nije živ, očigledno mu je jako bilo stalo do njega. I tako, računar mi je bio na radnom mestu i kod kuće sam ga koristila i ja sam krenula da tragam za tim
rođakom dalekim. Ispostavilo se da je on zapravo živi u Australiji, da je veliki australijski književnik, uglavnom piše prozu i moj rođak se zove Sreten Božić, a ima nadimak Bivongar, odnosno poznat je u književnosti kao Bivongar. Naravno, kroz to traganje ja sam došla do puno podataka o njemu i bilo fascinirana, ali da bi mogla da ga pronađem, rođaci su neki sugerisali da se učlanim, da otvorim nalog na nekom blogu. Ja sam naravno uspostavila kontakt sa njim i na taj način i tako dalje, ali bivajući na tom blogu, ja sam otvorila nalog, meni je postalo, da kažem, skučeno i nedovoljno samo da to bude komunikacija među rodbinom i tako. I ja sam počela da čitam te blogove i naravno da učestvujem aktivno. Prvo sam se pojavila kao kuharica, stavljala sam neke svoje recepte. Dobra, zelo dobra kuharica, to si me popolnoma presenetila. Hvala. Ampak o tem mogoče v kakšni drugi oddaji. Drugi je, neću o tome naravno pričati, reći o poeziji. I počela sam da zapravo stavljam male priloge, kako se uvek počinje kad pišeš neke zabeleške dnevne ili se sećaš nešto, neke istorije, neki svojih doživljaja iz dedinstva i tako su počele male pričice. Nije tu bilo nekog uspeha naročitog, a onda se pojavila i neka pesmica i tako. Bilo je čitalaca, ali ne neke naročite reakcije, što me je ponukalo da malo razmišljam na drugačiji način, odnosno da pokušam, pošto je više čitalaca bilo ženskog roda, znači dama, i koje su lepo reagovale na kuvarske recepte, ali na poeziju jako slabo. I onda sam ja otvorila novi nalog. Sad sam bila muškarac. Pa, to je itak pesniški subjekt, mislim. A ne, ja, dobro, to mi je všeč. Da si pisala kot moški svojo poezijo. I naravno. A je bil kakšen uspeh? Mislim, je bilo drugače spet? Drugačije potpuno. Res? Se devojke, kako kuvanje, kako dvokrat. Javljale, komentirale, lepo su primile te moje prve pesme, začetke, početke, kako god. I tako sam počela da pišem poeziju. Uglavnom su to bile kratke pesme i inače preferiram minijature, to mi je posebno drago i eto, ušla sam u svet poezije s tim da mi je taj blog zapravo postao tesan. Odnosno, pošto je to inače zamišljeno kao neprofilisan je, znači blog bio... Svega i svašta. Svega i svačega je bilo, ja sam ga zvala ruska salata, svega je unutra bilo i meni je to malo, da kažem, prerasla sam to i počela sam da se uključujem na ta književna ili čisto pesnička, kao što je portal PSMC i tako, ali to je bilo pre uključenja u PSMC i tu sam zapravo sticala svoja prva iskustva, ozbiljnija u stvaranju pesništva, pa i kratke proze, s tim da je to bilo sasvim normalno, obzirom da je i takvo okruženje bilo, ono vuče napred, jer nisu dovoljni samo komentari, odlična je pesma, sjajno, kao što sam imala na tom blogu, gde su devojke tako reagovale. Onda sam, kažem, tu malo ozbiljnije se počela baviti, onda je i reakcija bila drugačija, to su bili ozbiljniji komentari u smislu da te usmeravaju, da ti pomažu, ne samo da kaže
ovo je grozno ili ovo je sjajno, nego argumentovano, a to mi je trebalo, naravno, to je svakom umetniku i pesniku potrebno u samom početku, na samom početku, da ga neko usmerava. Ampak ti nisi samo, se pravi, se teh virtualnih blogov ali pa recimo literarnih portalov, ampak si potem tudi pošiljala svoje pesmi na natečaje. Da. In imaš tudi, nekje si prav zmagala, ne? Že prav kmalu, potem, če preštejemo leta, kakor si začela pisati. Da, upravo na ovom književnom sajtu je nastala jedna pesma koju sam poslala, prosto čovjeka uvek, do duše, kažu da poezija, sad mala digresija, kažu da poezija nije stvar trke, nadmetanja, takmičenja, ja se slažem u tome, ali ipak ti moraš nekako, na neki način da se pojaviš u javnosti, a to su upravo ti konkursi sa anonimnim radijom. Ne govorimo o ovim konkursima izbora za Ninovu, Vitalovu, ne znam, i tako druge nagrade, vrlo značajne, i naravno tu ima i pesnički, ali ovi, da kažem, konkursi za nas, amatere, početnike ili kako god da se nazovemo, su vrlo značajni. Iako ima tu naravno i pritužbi o načinu rada i da li uopšte trebaju da postoji i tako dalje. Ja neću ulaziti u tu priču jer je ona jako velika, široka i traži... In neskončna, in vedno se pride potem do tistega, po eni strani umetnosti se ne more ocenjevati z merili, kot se lahko ocenjuje recimo znanost, ker ne moreš primerjati teh rezultatov, po drugi strani pa v bistvu tudi tisti, ki ocenjujejo ali ocenjujemo, vedno, dobro, so neke splošne stvari, na katerih temelji nek pogled na literarno delo, ampak vedno obstaja pa en tudi osebni, se pravi, osebni okus, nekaj, kar se nekoga bolj dotakne. Tega ne moramo izključiti. Mogoče je to pa potem tista tolažba, da je ogromno teh raznih natečajev, ne? A bi nam ti prebrala tisto pesem? Pripremila sam, jer uvek se počne od početka. Ja, tako. Pesma se zove... To je bil natečaj za najboljšo ljubezensko pesem. Upravo tako. Pesma se zove Recimo kao Frida. Pobedila je na takmičenju na konkursu književnog kluba Rujno iz Užica. Osvojila je prvu nagradu kao najljepša ljubavna pesma i ja sam jako ponosna naravno na nju. Inače, pesma se nalazi u mojoj knjizi u pripremi pod nazivom Nije mi ništa i u drugom ciklusu knjige. Da je čujemo sad. Kad prestanem da gledam, moj guru će staviti usne pored mog uha, sasvim blizu, ali da ga ne dira. Šaputaće, ja sam to, tvoj Diego, postajem tvoje sjajno orlovo oko, ali ako me još voliš, vreme je da ideš. Kad prestanem da hodam, ako se hodanjem zove moj sakati plač, misao ću spustiti na raskršće između njegovih nogu, sa savešću koja broji pesak i loče okeane, kidajući drske lokvanje iz korena smišlju, ako ga još volim, vreme je da idem. Kad prestanem da radim, da mislim da stvaram, zbog zvuka, da volim da mazim, zbog osmeha, da mrzim da jašem, zbog vremena, koje nikako ne stari u kući Lakaza Azul, već sigurna, ako me još voliš, vreme je da idem. Kad prestanem da ljubim, dok buncam u vrućici jetkog, a oštrog bola, gledajući sopstvenu smrt iskosa, obljubljena u ležećoj pozi lava, tada bi mi se nasmešila ona. Znam, ako me još voli, vreme je da ideš.
Super, Da. super pesem. Hvala. A onda, mislim, potem si zmaga. Si me kar vleče na tvojo jezikovno stran. Zdaj me je že Beograd kar posvojil, Ja. vsaj za 2 dni. No, Da. ampak ta pesem je res dobra. Pesma je, In potem najbrž svidela se i publici, i Ja, odnosno žiriji. čitaocima i žiriju, a naravno nekako sam na nju posebno, i meni je draga, je posvećena je Fridi Kahlo, jednoj divnoj meksičkoj umetnici, slikarki i tako dalje. I tako znam dosta o njenom životu, to nije bitno da sad reprodukujem, ali eto ona je bila inspiracija za tu jednu od mojih meni najdražih pesama, eto koja je i krunisana tom nagradom. In potem se ni ustavilo pri tem, ti si kmalu potem izdala svojo prvo, se pravi prvenko, pesniško zbirko, ki je išla leta 2014. Mogoče bomo potem še malo pokazali pa polistali. Da. Ampak najprej, preden sploh jo Kako izgleda? odpremo in pogledamo, kako izgleda, zelo lepo izgleda. Zakaj je naslov Poznajmo li se Malinovski? Jaz sem imela kar malo problemov, kateri Malinovski je zdaj to. Pa da, nazvana je po pesmi iz knjige, kojem počinje jedan ciklus. Nazvana je Malinovski, pa ima tu više razloga. Prvo, ja sam Jagoda, a Malinovski asocira na malinu. Pa onda sam naziv kaže to Malinovski, kaže ovo nije reč o malini, nego o nečem drugom. Kao što i taj naslov možda će povući na razmišljanje da se knjiga odnosi na neku temu ili osnovnu vodilju kroz knjige, da je priča o nekakvom antropološkom slučaju, antropologiji, Malinovskom kao posebno poznatom antropologu i tako dalje. Branislav Kaspar Malinovski. Jeste. Međutim, to je jedina pesma koja ukazuje na tog antropologa posredno, a u stvari knjiga je posvećena onom, nisam posvetu stavila, ali je samim činom izlaska i stavljanjem naziva knjige upravo tim, Poznajemo li se Malinovski, posveta ovom rođaku o kome sam pisala, kome smo pričale, o dalekom rođaku, književniku Sretenu Božiću, koji ne samo da je književnik, nego je i vrstan antropolog, jer je silom prilika, slučajno ili namerno, kako to sudbina udesi, on veći deo života proveo među Aboriđinima, proučavajući njihovu kulturu, način života, njihovu poeziju, njihove motive na slikama, sve kao neki antropolog. Tako da, i uglavnom je njegovo književno delo posvećeno upravo Aboriđinima i na njihov način života. I ja sam mislila da ne moram glasno da kažem da ova knjiga je posvećena mom rođaku Sretenu Božiću, nego eto tako kroz posredno preko tog antropologa je došlo do toga. Po svoje se mi zdi zanimiva tudi, mogoče tudi kako prihajaš skozi 3 dele te knjige. Recimo prvi del je
Epoha glaciacije, se pravi ta ledena doba. Ledena doba, jest. Potem v drugem, ko se neka odtalitev, ko ljubav Odkravljajo. znači, da nešto raste, ja, se odmrzne in začne vse. Potem pa, da priješ do neke identitete, se pravi ta človekov avtoportret, Jeste. ta tretji del. No, meni je všeč v bistvu ta tvoj pesniški jezik, ker dostikrat imaš občutek, da je za nekim imenom, ki ga vneseš v pesem, naj si bolj je to mogoče Shakespearov junak, Da. ali je Pablo slika, Picasso. ali je Picasso, Da. ja, ali je mogoče en detajl kot kovček, pri Marini Cvetavi, ali mogoče, da. mislim, da ni imenovano z besedo, Da. ampak je neka stvar, ki je poznana, a ne, in kako ti mojstrsko vnašaš te stvari v eno pesem, ki po drugi strani se lahko se čuti, recimo, kako je poklon temu avtorju. Vidi se, da si ogromno brala skozi vse življenje, da si zelo načitana, da poznaš tako literaturo kot slikarstvo, glasbo, skratka vsa ta področja. Po drugi strani pa ni samo nek poklon tej zgodovini, ampak je neka na novo formirano in prav v tvoji pesmi pride skozi to, ker zdaj sem prišla do svoje biti, do svoje najbolj Što je najviše u ovom trećem delu knjige. Da. In tako prideš do tega in potem se mi zdi, da je tako zelo dobro, tudi za bralca dobro potovanje k sebi navznoter, do svojega najglobjega bistva, tam, kjer je vse dobro, pa lepo, pa ljubezen, ne glede na to, kaj se vse okrog nas odvija. Ja, mogoče bi prebrala pesem to. Baš ovu Malinovski, čeprav ni mogoče ravno najbolj tipična, no, ampak se mi zdi vseeno pomembno. Upravo ona nije tipična za knjigu i prosto svi su me pitali zašto se ona tu nalazi, naravno i naslov, a eto ja sam sad objasnila o čemu je reč. I da knjiga ona je na početku trećeg ciklusa, gde smo otkravili to ledeno doba, gde smo uneli ljubav koja je dozvolila da se mi razvijemo i da vidimo kako čovek i iznutra i spolja izgleda. Dakle, pesma se zove Poznajemo li se Malinovski. Ti još lutaš kao dobar duh svojim ostrvljem. Imaš posla s dušama, manje stvarnim, više izmišljenim. Gledaš kule, a mene bole. Odmeravanja miligrama prečutkivanja. Dok učim i ne ide mi baš dobro. Da. Ima tu puno pesama koje su zaslužile, koje bi zaslužile pažnju, naravno, čitalaca koji nisu upoznali knjigu, ali mislim da ima još puno stvari o kojima bi pričali, pa se ja ne bi mnogo zadržavala na knjizi, pročitala bi jednu jako nežnu, upravo iz tog trećeg, jer ova dva, prvo i drugo poglavlje, daju tako te oštre kontraste, dobro, zlo, lepo, nije lepo i tako dalje, pa to otkravljivanje ledenih doba, ali ovo treća je puno nežnija, puno ljubavi ima, puno nežnosti, puno lepih osjećanja i mislim da je dobar izbor baš na njoj, jer će nas dalje odvesti u priču. Ali pesma se zove, ona nije baš, s njom se završava pretposlednja pesma u knjizi i zove se Snovi, a nastala je gledajući sliku jahačica Zorana Nastića. Jutrima zajedno sa prvim suncem poljima trče devojka i konj. Bivaju jedno. I uveče, iz večeri u veče, sanjaju. Gotovo istovetni san. Beli joj šapuće konj kao čovek, dok njoj, brže od sna, izrasta zelena griva i mala crvena kopita. Da.
Ja, zelo veliko teh finih obratov ali pa menjav med posameznimi liki v pesmi. No, jaz bi mogoče sam en odlomček, ko sem ravno pisala tudi eno od spremnih besed k tvoji zbirki, pa da se ne zmišljujem, čisto kratko je, da ne moramo več razločiti med ustvarjalcem, navdihom in umetniškim delom. In da se pojavi vprašanje o tem med stanji sna in tistimi obdobji žive prisotnosti. O ledeni dobi, odleditvi, ki spominjajo na obdobja in dogodke naših življenj. In da se vse zazdi kot en sam svet, v katerem ni ostrih meja. To se na koncu izkaže, ko celo zbirko prebereš. Ja, med videnim, izrečenim, občutenim, prebranim. In da to nekako skozi ene gene tudi prihaja, se pravi proti tisto neko podzavest ali pa človekovo urojeno, kar je dobil od pradavnin. V kodu njegovom genetskom, a hkrati pa tisto, kar ga je naredilo skozi to civilizacijo, se pravi skozi uraščanje v kulturo, skozi te razna dela, ki jih je prebral, gledal in tako umetniška. Ne? In meni se zdi, zato sem tudi nekako naslovila to, da je vsak od drobcev en tak člen v brezsmrtnem stanju duha. Ker to nekako ti si nekaj dobila, to tudi ta druga spremna beseda, kdo je že napisal? Pozabila sem. No, skratka, da se to, kar si ti dobil kot duhovno dediščino. Misliš na ovo pesmu Snovi? Mislim tudi na to spremno besedo, čakaj, lahko pogledava, ne, seveda, se imamo. Todora Škoro. Ja. Draga pesnikinja i književnica. Lično je poznajem. Znači, ja, in da to, pač kar si dobil. To naglašavam zato što tada tebe nisam, kad sam ti dala, lično poznavala. Aha, nju si lično. Da, nju sam lično, zato sam naglasila lično poznavala. No. Da, izvini. Ja, samo to bi še zaključila. Skratka, vse to, kar si dobila kot duhovno dediščino, zdaj ti na svoj način predelaš, pač uneseš v svojo bit. Proneseš kroz unutrašnjost. Ja, in potem... Kroz duh i onda izađe napolje. In je spet kot neka duhovna plast, ki jo lahko bralci, skozi katero lahko bralci spet nekako napredujemo in se bližamo svojemu duhu, hkrati pa temu duhu preteklosti. In smo povezani z vsemi generacijami nazaj in tudi naprej, ne, pravzaprav. Da. Pa da, posle tog bloga, kažem, književnog, da, išla sam dalje. Znači, otvarala sam druge blogove. Pa to je ona, da kažem, normalna želja pisca, književnika, umetnika, kako god, da nađe što širu publiku, da se otvori pred što više ljudi i onda naravno otvaraš te stranice na drugim mestima i naravno, ali samim tim odlascima na druga mesta, nova publika i tako dalje, ti dolaziš i do nekih novih ljudi koji ti pomažu da ideš dalje, da učiš, da stvaraš, napreduješ i u tome, i tako sam došla do Facebooka naravno, i otvorila sam nalog na Facebooku, iako sam, moram da priznam, dugo se batrgala, što mi kažemo u Srbiji, dugo se borila protiv toga. Ne, nije to za mene, međutim, ima to dobrih... A to je hujš kod ruska solata še, ali je podobno? Ne, rusko, pa ima tu dobrih strana, a ima i loših strana. Nekako spontano sam... Uvijek sam zapravo volela minijature, a spontano iz tih minijatura polako sam ulazila u svet haikua. Sad dolazim na drugu temu i drugu knjigu, da. Zapravo preko Fejsa sam upoznala
ljude koji pišu haiku. Mene to jako zanimalo, jer inače volim, kažem, da pišem minijature i to je bio samo jedan korak od minijatura do haikua. Na tom na Facebooku sam upoznala te ljude, odnosno grupu kojoj sam se priključila. To je bila grupa pisaca u pokušaju, haiđina u pokušaju, koju je vodio jedan vrsni poznavalac haiku poezije, Zlatko Martinko. Nažalost, on nije više među nama, preminuo je pre par godina, ali je jako veliki utjecaj imao i na mene i na moj rad i napredovanje u haiku poeziji. I on je bio tako entuzijastički raspoložen, uvek nas je, pre svega nas je učio, jer nas je na grupi edukovao šta znači haiku, šta je ovo, šta je ono, kakva forma i tako dalje. Mislim, to teoretsko znanje koje on posjedovao, a primenjivao je, ja mislim, jedno 10-12 knjiga haikua objavio. Ne kažem izdao, nego objavio. Ja. Namerno ne kažem. Ni papirnato je. Da. Onda je on nas skupio i kaže, a zašto mi ne bismo objavili jednu knjigu vaših? Izaberite najbolje koje mislite, ja ću vam pomoći. On je bio, znači, inicijator, urednik te knjige i ta. Knjiga je inače izašla pre ove, 2 godine pre toga i jako sam ponosna, to je zapravo moja prva knjiga, nije samostalna, zajednička je, više je autora tu, ali lepo je. Lepo je podsjetiti se kako smo počeli, ja još uvek pišem haikue, ne ba mi se više, odkako nemam Martinka, nekako nemam tu posticajnu stranu da ulazim malo više u tu materiju, jer se posvećujem i drugim stvarima i tako dalje. Tudi na pesem si je zelo močen ta haiku val bil. Pač tudi recimo Tomaž Mahkovic je napisal 5 člankov o tem, kaj je pomembno za pisanje. In mi dejansko tudi nekako sledimo tej izvirni japonski smeri. Mislim, ker to, da imaš 5-7-5 zlogov in da karkoli v to tlačiš, karkoli brez premisleka, a je to kakšna podoba lahko, a ne. Moram reči, da smo prav tudi mi ponosni na to, da je ta haiku nekako... I to mnogo znači kad ima na portalu koji zna više, koji će preneti tu suštinu haikua, što je najvažnije, i na kraju tu formu koja se ne sme zanemariti, jer to je osnovno u tome, ali naravno svako pravilo ima i neki izuzet. A boš prebrala kakšne? Da, baš bih mogla nešto pročitati. Zlatku se recimo svideo ovaj haiku, pa ću ga pročitati. Klupa u parku. Zaboravljena dama šahovskih borbi. Haiku se čita 2 puta, pa ću još jedan put. Klupa u parku. Zaboravljena dama šahovskih borbi. Ima tu više, ja sam i Senru pisala, i haibune, evo i tanke. Ima tu svega, čak sam ja to više skoro i da ne pišem, ali ajde, pročitat ćemo još neku. Možda od svakog oblika. Haibuni su malo daljši, mogoče bi te spustila, ampak recimo kakšen scenariju, tanko. Evo ga, sad ćemo tanka, ima i Senriju nema, čudi me da sam preskočila ili... Da. Dobro, nije bitno. Evo, sad ćemo... Da, nismo ga. Še kakšen haiku mogoče? Po tvojem izboru? Ali boš tanko? Hvala. I tanku ćemo jedno izabrati. Evo ovako. Ajde sad idemo, pošto je blizu tanka. Svetlosni konci u gustom tkanju mraka. Trag padalica. Da li će jedna barem ispuniti mu želju? Svetlosni konci
u gustom tkanju mraka. Trag padalica, da li će jedna barem ispuniti mi želju? Da, i ovdje ćemo naći još neki haiku. Evo ovo, meni je ovo je u stvari jedan od prvih haika koje sam napisala. I Martinko je rekao da je ovo božanstveni haik. Mislim, da li je, evo vidjet ćemo, možda zato što se radi o nebu. Kaže, trag aviona, prepolovljeno nebo, deci iz trave. Trag aviona, prepolovljeno nebo, deci iz trave. Super je. Da, hvala. Kar ulegla bi se pa gledala. Da. Da, to je baš prava, Ja, da kažem, slika. zamrznuta slika dece u travi, u pšenici, koja bezbrižno gledaju u nebo i trag aviona koji ga seče na pol. Mislim, Super. letnja slika, da, to je Res Kigo i lepo. leto. Ampak velikokrat se navdihuješ pri likovnih umetnikih, a ne da? Slike so ti velikokrat nek navdih ali pa posebno, ne vem, odnos imaš tudi tukaj, no, škoda, gledalci ne morejo vsega videti. Mogoče bodo potem, bomo še malo posneli, ogromno slik, tako zelo, zelo navdihujoče že samo stanovanje in to, kar ti vnašaš v svoje pesmi. Kaj ti je, prej ti je bila najbrž potem likovna govorica? Da, sve je inspiracija, nema zbora. Imam, da kažem, sreću i privilegiju da mi je sin umetnik, on je dizajnirao, da. I on dosta zna o istoriji i kad ja imam neku dilemu ili kad gledam nešto od umetničkih dela, on je tu da mi koriguje, da mi koriguje razmišljanje. Andrija, jeste. Andrija, tudi knjigo oblikoval, bomo tudi pokazali potem. Da. Kakšen detalj, ne, da vidimo. U knjizi ima i ilustracija. Jer, so njegovo delo tudi. Da, to su njegovi radovi, korice i uopšte ceo dizajn je njegov. Zapravo na taj način je učestvovao u knjizi i to, zato ne mogu da kažem to je moja knjiga. Tu uvek kažem to je naša knjiga. Drugo, ja sam imala sreću da nađe, da se u pogodnom momentu, u onom trenutku kad sam razmišljala o tome da ima već dovoljno pesama da se sažmu u neku štampanu u knjigu, u neki štampani oblik, pojavio se naravno neko ko će to delimično je sponzorisana i učestvovala su moja deca, što, da kažem, materijalno, što radom. Družinski projekt. Znači, družinski projekt. I naravno imala sam prijatelje koji su isto ušli u tu knjigu. To si ti, to je Todora Škor, to je Mensur Ćatić i tako dalje, koji su, imali nešto da kažu o njoj. Super. Tako da kažem, naša je knjiga. Ampak takrat se še nismo poznali, mi dve se nisva še takrat zares. Se pravi, v živo nikoli srečali. Virtualno samo poznanstvo preko portala Pesem Si, ali... A kako si našla Pesem Si? Da, opet je to neko od mojih prijatelja, pesnika, objavio na fejsu da je podčrtan. Šta to znači? Podčrtan. Meni je to čak delovalo, aj sad da budem iskrena do kraja, meni je to delovalo podčrtan, pa to znači precrtan. Šta sad to znači? A ima potpuno drugačije značenje. Znači pesma koja je istaknuta kao posebna, kao dobra, kao, mislim, dobar rad. I neko je od tih poznanika, prijatelja, pesnika objavio da je podčrtan na Pesem Si, onda sam ja ušla da pogledam prvo tu pesmu, pa da pogledam gde je, kako je to mesto. I naišla sam na jednu jako lepu, da kažem, vizualno je to bilo jednostavno, što inače volim kod tih portala, gde nije to nakićeno ili sajtova ili šta god. Gde je to kitnjasto, napunjeno, prepunjeno,
preliva, nego jednostavnost, a laka pristupnost svemu što god je trebalo, naravno na slovenačkom jeziku, ali to nije bilo prepreka. Možda već je bilo u početku, jer sam trebala ipak prevoditi to, kad sam čitala pesme na drugom jeziku, morala sam prevoditi, a nisam imala rečnik. Da, i onda svako skakanje na Google, pa otvaranje Google prevodioca, pa traženje nekih dobrih rečnika. Kaj si me zdaj spomnila, ko smo v Ljubljani, sva se pač preden je bila ta prireditev srečali na eni kratki kavici, ker mi smo imeli tisti dan še vajo s skupino. In sva šli potem v konzorcij, ker si pa mislim, da si našla potem slovar. Da, Imaš ga, evo, bez njega nigde, mislim kad sednem da na sa portala čitam. Evo, hrvaško-slovenski in slovensko-hrvaški. Da, meni je svejedno, ja sam polu-Hrvatica, ja znam ih. Po mami, a ne? Da, po mami, jeste. Ja, super. Meni je to potpuno isto. Jednako mogu da ga primim. Naravno ima reči, ima i novih reči i u srpskom i u ovom koje se moraju tek naučiti, ali dobro, to je sad nije tema naše priče. Uglavnom, znači, jezik nije bio prepreka, zato što pesnička zajednica ljudi govori jednim jezikom. A to je jezik srca. I ti uvek možeš da prepoznaš pesmu, da li je dobra ili ne, jer ćeš znati u koju je pesnik uneo te posebne vibracije koje se osete, tako da mogu da priznam da neki put pesmu koju čitam bolje razumem kad je samo čitam, kad je ne prevodim na slovenačkom jeziku, nego kad uzmem pa je prevodim preko interneta, je to katastrofa, jer treba otvoriti te velike rečnike, prave rečnike, i onda sam ja uzela on nije potpun, ali može da posluži tako. Iskreno da budem, nemam nameru da ja prevodim, zato što se još uvek dobro osjećam i mislim da treba da pišem pesme, a ne da prevodim druge. Ampak zdaj še smo mi vse to tvoje bogatstvo zelo zaznali in to, kako gledaš na poezijo, kako jo komentiraš, kako jo pišeš, in smo te povabili v uredništvo pesem Si, tako da si zdaj postala. Hvala ti, ker si pristala na to. To je veliko priznanje, ali i odgovornost. Zdaj si tako, recimo, mogoče to vprašanje, da bi te vprašala, kako gledaš zdaj kot urednica na pesem, si je še malo prezgodaj rečeno, ker v bistvu zdaj pač od tega pomladnega izbora, po pomladnem izboru si ti zdaj junija si začela, tako da mogoče... Kraj juna, početak jula, da. Ja, tako zdaj en mesec še ni, skratka, ampak vseeno imaš malo... Pač je drugače, ne, kot preko si bila član, zdaj imaš tudi drugačen profil, drugačno odgovornost, drugačne naloge. Jaz upam, da boš vseeno še vedno kot pesnica sodelovala in da te ne bo to uredniško delo, ki pa vzame kar dosti časa. Da te ne bo... Pa ne znam, mislim, kratko je iskustvo, ipak je nekih mesec dana rada, nepunih, ali da, u svakom slučaju, ja se nisam mnogo dvoumila kad je došao poziv oko toga, upravo zato što, da kažem, i ranije sam dosta čitala i boravila na portalu. Drugo, uvek sam nastojala da iskomentarišem poeziju drugih na način da to ne bude samo jednom rečju krasno, čarobno, bajno, sjajno, dobro, fino. Nije dobro, i čak i nije dobro, ili šta god. Da se ne zaustavi komentar na tome. To je jedno, a drugo je da
da kažem zašto je to dobro ili nije dobro. Mislim da je to bolji način, da je to bolja pomoć. Znači da eto, na taj način pomognem njemu, a i drugim čitaocima, da to mišljenje bude, da kažem, zrelije postavljeno, da nije samo neko ushićenje ili ta jedna reč ili šta god. U svakom slučaju, primetili ste sigurno da ja te komentare malo su... Da so kvalitativni, zato što uđem u pesmu i... Pa tudi opaziš recimo, ali kako je zgrajena, ali kakšna pesniška sredstva uporablja, ali kako vse skupaj nagovori. Mislim, zelo dobri komentarji in se mi zdi, da je to ravno tisto, kar želimo od urednika in ki tudi mogoče pomaga bralcem, in tudi pri razvoju njihove lastne poezije. Da se jedni drugima pomažemo. Ja, tako. In prav to se meni tudi zdi na pesemci imenitno, da ni zdaj te stroge ločnice, urednik že odloča o tem, kaj bo podčrtano, kaj bo izbrano, ampak hkrati, da vsi med sabo, recimo ne glede na to, si urednika, si član, če si nekaj opazil, da rečeš, poglej, meni se zdi pa to, bi lahko pa drugače naredil, ali pa tako, meni se zdijo ti momenti, ko si člani med sabo pomagajo, izjemno dobri, super, res. Pa prvo što se mi nalazimo na književnom sajtu i da je sasvim prirodno da učesnici, uporabnici, uporabniki pišu da zadovoljavaju one osnovne kriterijume književnog jezika. Znači, osnovni nivo pismenosti. Nema greški, a ako i napraviš grešku, ako ti sam ne vidiš tu grešku, onda treba kolega da te upozori. Zašto da ga ne praviš ponovo? Ne govorimo o onim greškama u kucanju, naravno, uvek se to desi, zamena i tako dalje, ali i čak kad ti postavljaš pesmu, da ne postavljaš, ne pišeš tu direktno, mislim, svaka čast spontanosti, ali ipak mora da se poštuje neki red. Znači, taj nivo pismenosti, znači, nije ništa zlonamerno. Ako je kritika, govorim o sebi kao čitaocu, dok sam pisala komentare, sebi kao urednici, znači ništa nije zlonamerno, jer smo tu upravo zato da naučimo više jedno drugo i pomognemo jedno drugo. I drugo, da... Eto tako, ti komentari su dosta zahtevni, da budem iskrena, i ja se nadam, lično mislim da neće one mene sprečiti da i dalje pišem, da neće mi toliko oduzimati vremena, jer iskreno, poneke pesme koje čitam od drugih autora traže toliko vremena da bi ja pre napisala svoju pesmu nego što bi pročitala. Ja moram da uđem, pogotovo ako je na jeziku koji nije moj maternji, onda tu stvarno se treba posvetiti, naći odgovarajući teren. Ja prvo moram da prevedem tu pesmu. Znači, da uzmem rečnik, da se koristim računarom kao pomoćnim sredstvom, da prevedem to i to, ako ja to prevedem ovako, čitajući, ako ne napišem, ode mast u propast, kako kažu kod nas. Moram da, znači, napišem. Znači, tu je već jedna, opet novo vreme. Čitaš, prevodiš, pišeš. I onda, ne samo da si sad preveo grubo, ti sad moraš i pesnički to dobro. Znači, ja ponovo stvaram tu pesmu. Stvaram je kao novi autor, kao prevodilac. Ja naravno se neću baviti prevodiocem, ja govorim samo o načinu rada na portalu, uredničkog rada, kad su u pitanju pesme koje nisu na maternjem jeziku. Onda moraš naravno to da napišeš, pročitaš, formulišeš, odnosno daš joj formu pesme, dodaš joj svoju dušu, nešto od svoga, jer nijedna pesma ne mora da bude, mislim, strogo prevod, nego ti uvek dodaš i nešto svoje i tako dalje. Ne bi se zadržala više na tome, ali uglavnom mislim... V bistvu je zelo zanimivo, ker mi smo ti dejansko pa strašno hvaležni, ker
Tudi mi smo, ko beremo recimo srpske, hrvaške, bošnjaške pesmi, vedno, recimo tudi jaz sama imam vedno slovar in ta postopek mi je zelo poznan, o katerem govoriš, brskaš po slovarju. Zdaj, jaz pa nisem tako pridna kot si ti, da si zapisujem te prevode, ampak jih ves čas Mlađe si to možeš da pamtiš. Ne, ampak dejansko bi mi bilo pa zelo žal, če bi te to odvrnilo od tvojega ustvarjanja, ker je meni, ali pa tudi moram reči, da večini bralcev na portalu zelo dobra poezija, ki bi jo res pogrešali. Daj še kakšno preberi? Da neko pročitamo? Ja, da še kakšno prebereš, potem pa mogoče še rečeva kaj za konec. Da napravimo neku malu pauzu. Ja, malo pauzu. Preko pesama. Pa ja sam nešto ištampala upravo zato da ne bih tražila po računaru i tako dalje. Pa ja imam dosta pripremljenih knjiga, da kažem, materijala formiranih u knjige, po nekim temama, i tako dalje, da ne idem dalje u tu priču. I pošto sam se različitim temama i bavila, između ostalih mitološkim bićima, znači bićima iz legendi, iz predanja i tako dalje. Ta knjiga buduća se zove Eleuzinske misterije. Mislimo da odatle upravo da pokažemo tu paletu ovih tema pri kojima se bavim, znači pesama ove koje pišem i tako dalje. To je znači jedna iz Eleuzinskih misterija, druga je iz isto knjige u pripremi Pesme, putnice i snohvatice. To su zapravo pesme koje su poezija, putopisna poezija, prvi ciklus, znači tačno opisana doživljena mesta kroz pesmu, na mestima na kojima sam bila, gde sam putovala, i drugi ciklus obuhvata pesme gde bih želela da idem ili kako zamišljam ta mesta, zato se zovu snohvatice. Hočeš malo bolj? Da, može malo. Ja, zdaj si me že kar malo prehitela, ampak super, ker sem te želela potem vprašati o tvojih pesniških načrtih. To su te dve pesme prebrala, i treća mi je pesma posebno draga i možda ćemo sa njom i završiti, zato što je iz knjige koja je posvećena mom nedavno preminulom suprugu i zove se Hromozom noćnog leptira. To je zapravo pesma iz drugog ciklusa Subrosa. Ispod ruže ove knjige, znači koja još uvijek nije završena, još uvijek može se dopisuje. To je zdaj tvoja načrta, ne? Da. Da najprej pride ta knjiga. Da, mislim da će to prvo ići ta knjiga, pa onda imam ih jako mnogo, tako da vidjet ćemo šta budem izabrala. Sigurno bo tudi knjiga Radnje malih stvari. Radnje, da. A ne da? O, kako ti se to Ja, super cikel mi je. Mislim, ker spremljam in mi je izvrstno. Mislim, tudi ena taka ideja, mislim, ko sem jo tudi jaz nekaj razdelovala pri sebi, da pač govoriš skozi to nepomembne, skoraj neopazne stvari in jim daš eno tako posebno vrednost in dobijo življenje preko teh tvojih pesmi. Da, pa s tom namerom je pisano. Ja, odlično. Mislim, ta cikel mi je to su 3 ciklusa u jednoj knjizi. Knjiga bi trebalo da se zove Kako stoje stvari, pa onda Kako stoje stvari u radnjama malih stvari, u radnjama prirodnih stvari i u radnjama starih stvari, antikvarnicama. Tako da je zamišljena u ta 3 ciklusa, s tim da prirodne stvari su
ono što stvarno nam priroda daje, munja, grom, vir, izvor, tako dalje. Ove male stvari su igla, konac, makazice, lupa i tako dalje, sijalica i tako te stvari. I naravno ovaj treći ciklus koji obuhvata stvari koje se nalaze u antikvarnicama, da su zaboravljene, da su zanemarene, skrajnute. To je recimo časovnik, onaj džepni, ili onaj mali vrtulja, kako se zove, kutija, muzička kutija. Glazbena skrinica. Jeste. Dobro, sad i ona postaje opet aktualna i tako, ali u svakom slučaju te neke stvari. Da se vraćamo na pesme. Ja, in to je zdaj iz nove knjige, ki bo prva izšla. Da. Grifon, to je sad iz knjige Eleuzinske misterije, zove se Grifon, nazivio je Grifon u kraljevstvu Skita. Između dve samoće, peskom, pustinje Gobi, zemljom Skita, raskriljen kitom Skita. Pa i kad odloži krila, i dalje je Bog. Ptica je meni. I senku znam, gde stražari kralj, uz zlatni kop, to nije lav, tek protoceratop. To je, da, malo šaljiva pesma. Presrećenje na koncu. Da, a sledeća pesma je iz ciklusa pesama Putnica. Bila sam u Amsterdamu i kakvi su mi bili utisci sa tog putovanja, tako je i pesma nastala. Sličica, pika po pika, tako je i nastala pesma Amsterdam u ramu malog formata. Holandija 2011. Srcem grada teku vode i ribe, a iznad reka. Ljudi na biciklima, konjanika topot, žamor. Prozračni oblaci sa dimom kubure i isukani jatagani. Izlozi puni prelivaju mesom, osmesi. Vodama klize, labudovi abdicirani krila. Zamrznute slike, čekanje. S nosem na staklu izloga. Vidite, to je kratko, nema tu neke velike priče, samo su tako te crtice, ono što sam zapazila, u jednu sliku malog formata. Ampak v bistvu pri tem montaži teh prizorov je po moje zelo pomembno, kaj združiš skupaj. In tukaj tudi to se vidi, kako ti je pomembna tudi ta zvočnost, kako se slišijo stvari. To je odlično. Pa da, zato što inače sam muzički bila nadarjena i tako da u mojim pesmama postoji ta zvučnost i ritam, što je najvažnije. Za pesmu je jedan od najvažnijih stvari ritam. Treća pesma je Hromozom noćnog leptira. U odsudnom času dok svetlosti lampe prže bašun tvojih krila, vidim tvoj pogled izobličen, bespomoćan i grozničav dok se pitaš u kom trenu i koji je od predaka u dugom nizu iza zaturio gen. Pa do tebe ne stiže nasledna poruka, strah od vatre. To je to. Misliš, od mojih budućih, što kažu, ja, to so bili tvoji pesniški načrti, ja, mogoče pa kaj bi še, kaj za konec bi še kaj rekli, ali bi izvali naše gledalce, ko bodo to videli, da mogoče še sami dodajo kakšen kamenček, pa vprašajo tebe. Naravno, ker to bomo... Spremna sem. Ker to bova lahko midve, za razliko od ponavadi, ko je v živo, to bomo lahko tudi midve gledali in ko bo končano, boš ti že takoj pri računalniku in boš lahko odgovarjala na vprašanja, ki jih bojo postavili gledalci. Lahko že vmes, recimo takrat, ko bova pri, ne vem,
haiku jih bojo Da. lahko že takoj se zaustavili pa kaj napisali in ti boš tam in boš lahko odgovorila. Evo, zdaj, ko si urednica, si tako ali tako vsak dan na portalu. Da, neće biti nikakav problem, naravno, bilo bi mi drago da ima odziva, jer samim tim ljudi pokazuju interesovanje za moju poeziju, za moju, eto, ovu zaokruženu priču, pa se nadam da možemo otvoriti i nova neka pitanja, svakako stojim na raspolaganju. Tako, danes se potem z Jagodo Nikačevic iz Beograda poslavljava, uživo nas boste videli kmalu in potem bova tudi midve pripravljene, predvsem Jagoda, ona je zelo prijazna in gotovo bo odgovorila na vsako vaše vprašanje. Kot ste slišali, je za Jagodo zelo pomembno, da pustite tudi vi kakšen vtis, odtis ali vprašanje za njo, ker to mislim, da bo potem pomenilo, da ste prisluhnili, da vas je zanimalo in da vas še naprej tudi še več zanima. Hvala ti za Hvala tebi, bilo mi je zadovoljstvo.